Realme C67 je novi model sve popularnijeg brenda koji je od danas u prodaju u Srbiji, a mi smo ga već testirali. Telefon je direktan naslednik najprodavanijeg modela u 2023. godini, Realme C55. A kako je Realme C serija dostigla 100 miliona isporuka, očekivanja od ovog modela su velika. C67 je pre svega namenjen mlađim korisnicima manjeg budžeta. I Realme je više puta dokazao da ume da prepozna koje su to najvažnije karakteristike telefona u svakoj klasi. Tako Realme C67 donosi značajna unapređenja, pre svega kod kamere koja sada ima 108 megapiksela. Tu je i dosta memorije uz vrlo pristojne karakteristike za budžetski model. Realme se poslednjih godina uspešno trudio da njihovi telefoni budu uvek najbolji izbor u klasi, uz ključne karakteristike koje prevazilaze konkurenciju. Dovoljno je baciti pogled na C67 i bit će vam jasno da je to slučaj i kod ovog uređaja. Kućište je dodatno stanjeno, pa je sada njegova debljina svega 7,59 mm. Lepo leži u ruci i pruža prijatan osjećaj. Dolazi u dve boje i to Sunny Oasis i Black Rock. Kućište je očekivano urađeno od polikarbonata, ali telefon ne deluje previše plastično. Lajsna je čvrsta, a zadnja strana izgleda veoma lepo dizajnirana. Ono što je pohvalno je da nema plastičnog okvira oko ekrana, pa i sa prednje strane deluje kao da pripada nešto višoj klasi uređaja. Realme C67 ima IP54 sertifikat, što znači da možete da ga poprskate vodom bez straha da će se pokvariti. Telefon može i da se otključa mokrim prstima. Na kućištu su ugrađeni stereo zvučnici, što je izuzetak čak i za nešto skuplje modele. Tu je čak i ulaz za slušalice i to nije loše u ovoj klasi, zato što kupci neće odmah morati da investiraju i u nove Bluetooth slušalice. Ekran je LCD dijagonale 6,72 inča sa osvežavanjem od 90 Hz. Pružit će 950 nita svetla, što je sasvim pristojno. Tako će slika uz FHD plus rezoluciju biti oštra i svetla i korisnici neće morati da kriju ekran od sunca da bi pročitali poruku, što je bio slučaj do pre nekoliko godina sa modelima osnovne klase. Realme C67 tako dokazuje koliko je brend podigao standarde i očekivanja. Što se tiče kamere, Realme je zadržao svoj koncept iz prethodnih godina sa samo jednom glavnom kamerom. Logika je da umesto 3 ili 4 jeftina senzora ugrade jedan, ali značajno bolji. Tako i sada, pa C67 ima Samsung ISOCELL senzor velike rezolucije od 108 megapiksela uz podršku senzora dubine. To C67 čini prvim modelom u ovom cenovnom rangu sa ovako snažnom kamerom i zapravo je jedini budžetski telefon kojim ćete moći da snimite iole pristojne fotografije. Podržan je i digitalni zoom do 3 puta, a Realme navodi da neće biti gubitka kvaliteta. Zaista, tako velika rezolucija omogućava kropovanje kako bi se dobio zoomirani kadar. U odnosu na druge telefone osnovne klase, kamera na C67 je veliki iskorak napred. U idealnim uslovima, što znači dovoljno svetla, ali ne direktno uperenog u kameru, fotografije će biti veoma dobre. Oštrina je solidna, a boje prirodne, iako ne bi škodio nešto zasićeniji kolorit. Očekivano, mračni kadrovi su imali nešto veći šum, ali u granicama podnošljivog. Moćni senzori i visoka rezolucija omogućili su efikasnije prikupljanje svetla, pa i jasnije noćne kadrove. Kako se očekuje da telefon pre svega nose mlađi korisnici, tu su brojni filteri za street fotografiju, originalno napravljeni za Realme 11 Pro seriju. Telefon snima video do HD rezolucije sa 30 sličica u sekundi. Po dnevnom svetlu, kamera može da zabeleži prilično dobre zapise. Što se tiče funkcionalnosti, Android 13 uz Snapdragon 685 chipset pružaju nadprosečne rezultate. Realme ističe da je ovo prvi Snapdragon chipset u C seriji. Većina operacija je radila bez kašnjenja i štucanja, a samo neke napredne aplikacije su zahtevale nešto više vremena za otvaranje. Čak i moderne igre rade bez problema i mlađi korisnici će sigurno biti zadovoljni uvođenjem. Tu je i mini kapsula 2.0, odnosno prozorčić u gornjem delu ekrana gde se prikazuju značajne informacije. Kapsula 2.0 se prilagođava ekranu i okolnostima, pa ćete na njoj dobiti informacije o muzici koju slušate, vremenu ili nekom događaju iz kalendara. Takođe, svetleće u zavisnosti od stanja baterije ili vas upozoriti da ste potrošili određenu količinu mobilnih podataka, što je vrlo zgodno. Sve izgleda atraktivno, radi dosta glatko i definitivno olakšava korišćenje. Podržano je punjenje do 33 W, a Realme nas je navikao da se punjač dobije u kompletu, što je i ovde slučaj.
Za 26 minuta na punjaču dobit ćete 50% baterije. Kada je puna, telefon će izdržati i dobra 2 dana uz prosečno korišćenje. U kutiji smo pronašli i providnu futrolu, dok je na ekranu fabrički zalepljena zaštitna folija. Cena Realme C67 sa 256 GB memorije je 27.999 dinara, ali do kraja februara svi kupci dobijaju popust od 5.000, što nije malo. Uz atraktivan dizajn i kameru koja prevazilazi svoju klasu, Realme C67 je još jednom potvrdio da za vaš novac možete dobiti više nego što ste očekivali i to treba iskoristiti.